Dobrá, ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Sad idem, ja moram ići spat. Sada zatvorim vrata. Dobro. Kako nismo u sljedeći epizodi, on spali. Evo kac. Kako ste? Sad ovo. Mislim napraviti mač. U stvari, ću si napraviti kramp i jednu lopatu. A sad kad ja ništa ne vidim, ono. Okej, ovo je konj, tako. Okej, right. Hoću te. A, to je sad moj konj. Yeah. Kako ga ne mogu jahat. Super. Kako si iđeš njega? Aha. Gnjić. Gnjić, ti smrdiš nešto. Da vam se nisi oprobaš. Da uzmem kako... Ne, neću. Kaj sam želio? Aha, pod drvo. Sad je mi naraslo na kući, nije. Idemo ovo poravnat. Dodam. Evo, mislim, znači, uzeti još malo zemlje. Mislim, mogu tek da poravnam da ne izgleda glupo. Tu bi ja mogu ovako početi raditi kuću. Ali imam sad na cijepa drvo. I tako. Neka mi bi bilo opet s facom. Da, mogu bi još jedan tu malo ovak otvor. E da idem po ovaj. Gdje će nam biti rudnik? A je ovak ovdje. Tu će nam biti rudnik. Treba nam ugljen i to pohitano. Ajde. E, to mi treba. Treba mi puno za pećnicu i za... Evo, još malo kamen sam skupim. Dobro, to nam je ovaj pećnica. Dobro. Imamo sad napraviti pećnicu. Pećnica, evo. Ovo prvište vam sam promukao. Gdje je ovo sad? Evo. Dakle, tu bude pokrat krevet, da me zgrije. Ču ustati 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ču ustati batak. Treba nam batkić. Zlatkić. Aha, potisna ploča. Da mi bar neće neko sjedalo za
Gdje ćeš, frende? Znači, šta je novo? Znači, o si brz jebote. Ja mislim, biti stilno, evo, strigo glavu. To imam ovaj. Kožu. Pored, lako, ej, daj, idem ovaj. Im si uzet pjetka za staklo. Gdje ste tu čuju šišmiši? Gledajte vi... Ako ste čuli, ja sam čuo negdje šišmiše. Ne znam kak. A dobro. Op, no, ne, de, dobro. Fridi. Babi, ti seš drugi pekli. Okej. Sad bi mogli uzeti ovak štapiće. Sam ja tu uzem malo višak vrata. Ha, dobro, uzem sam štapiće. Štipić. Evo ga s ovo. I kaj bi još mogu bi, da. Jez, ba, te, bra, e. Kaj se želi uzeti? Aha, evo ograda. Okej, nogac. Tu ćemo krave i ovo uzimat. I bi ja to mogu. Još malo već. A preko autom bacim te košiće. Pa ne, tu. Hajvane. Gledaj, mi se vratilo. Aha, je. Našu malo, okej. Okay. E, dole, ove drva su narasle. Sekira mi još treba sam... Sekiriće. Nemam sekiru. Dobro. Sekira. Ne, nećemo ovo... Oj, kako mrzim to, gledam. Muči si doma. Dobro, ovo makirimo, da bar dobijemo nekaj ovaj, aha, povezano, okej, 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 e pa ja sam uništio ovaj, sam iskontovan, dobro, ne, imam još jedno, čekaj, nemoj se popest, nemoj se popest, ti glavu razcepam. E tako, tu.
I tu bi mogu još jednu. Ok, evo, to mislim da je tu za danas. Mogu ja sam ići, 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 ići. Ja nemam tu blizu boja, imam tamo vode. Dobro. Staklo, to ti pitam. E sad, ovo vam se ovak radi. Stavite tu 3, 4, 5 i tu ovak 1, 2, 3. E tako dobivate isto ugljen od ovog kad ma no, sam jako promukao. Sad, kaj bi mogao. Zovim samo koliko snimam. Ok, malo neke. Koliko ovdje stvari ima, kaj je ovo? Aha, to je kožno. Mogu kožno sjedla, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ali da, treba mi si ovaj... Lako armor napraviti, ali... Ok. Ja mislim da vi niš ne vidite, jer nešto na YouTube-u je, tako da... Sad će to sve do... Ne vidim ti ja dobro, di sam ja sad... A, mi ću spati, pa ćemo na mene da poslije mi to. Znači, kod mene sad... Ne znam, šest... Sedam, tako nešto. U Hrvatskoj je, ne znam, jel ja živim puno dalje od Hrvatske. Jedan, dva, tri, takoc. E da, i da još napravim, ok, da, ne, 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 takoc. Uf, napokon bakli se da možemo se vidjeti, A, ne, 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 tu sam mislio nešto namjeravati stavljati. No, ovak, znači mislim ovak produžit. Da, da, to je to. I tu ću vam onda ovak zombi. Evo, ono, taka razglednica mala da tako imam. Dobro. Samo malo, samo malo. Neću ga da se ovo prijedim. Gledam sam. Dobro, ne se tako. Tako, gledamo nekog zombača. Uf, čuju se ove kokoši. Bar meni. Freddy Krueger. Dođi, frende. Eto, prvi put ubimo ovo. Ne, mrš, mrš. Gle ga štak daleko, ono. Ma, nisi pošten, frenda moja, nisi pošten, ne. Da, dobro, bar mi se mi zemlje nakupio. I za bazen ovo. Dobar. Ne, ne, Zašto, zašto puče krampa? Dobro, evo, ja ću ovo sad riješiti i vidimo se u sljedećoj epizodi. Da, veliki pozdrav.